desetočlanoj porodici Usković Ćavalić iz Brestovca je uručena prikupljena humanitarna pomoć u hrani, higijenskim sredstvima i odeći. Humanitarnu pomoć prikupila je organizacija ROSA, Protestantsko-evanđelska crkva Zajednica Roma, kao i pojedini građani Leskovca, koji su ovom prilikom porodici i lično uručili humanitarnu pomoć. Posle pisanja Rom Info Medije o ovoj desetočlanoj porodici, od kojih je šestoro maloletne dece od 0 do 17 godina i njihovoj teškoj situaciji u kojoj se oni nalaze, njih su posetili socijalni radnici Centra za socijalni rad, koji su im prilikom posete uručili vaučer kako bi mogli preko Crvenog krsta u Leskovcu da prime humanitarnu pomoć. Porodica Usković Ćavalić nije primalac novčane socijalne pomoći, jer pojedini članovi porodice nemaju potrebna lična dokumenta. Došli smo sa nevladnom organizacijom ROSA i Rom Info Medije da donesemo humanitarnu pomoć koju smo skupili. Obezbedit ćemo lične karte, pošto su njihove lične karte nekima istekle, nekima je čip nije u funkciji, pa ćemo sve to da odradimo ponovo. Znači, oni će, pošto su prijavljeni u Bojniku, u opštini Rečica, onda će tamo otići da završe lične karte, a onda ćemo videti da prebivalište, ja sam već razgovarala u SUP-u sa nadležnima, da promenimo adresu, da policija izađe na teren. I onda tek knjižice za decu, vidit ćemo sada od ponedeljka da uradimo sistematski pregled za ovu devojčicu što treba da pođe u prvi razred. Vidit ćemo vakcinacija, ja mislim da su neka deca vakcinisana, neka ne. Sve ćemo to da odradimo, da pripremimo dokumentaciju za socijalnu pomoć. Pavlović, mi smo zahvalni njemu, svakako i porodica je zahvalna. Evo, toliko džakova kesa je pripremio, hvala. Nadamo se da ovo nije kraj, da ćemo još nekome pomoći, a naročito ovoj porodici, jer su stvarno u potrebi. Ko je još pomogao? Moj prijatelj Saša Stanojković i Milica Nikolić, glumica iz Leskovca. Da li šaljamo još neku poruku, da li možemo da naručujemo još neku humanitarnu pomoć? Ja se nadam, ja sam poslao apel 20 prijateljima, pa vidjet ćemo. Mi smo puno zadovoljni i hvala vam svima koji hoće da nam pomažu i da nam izađu u susret. Šta je vama najpotrebnije sad u ovom momentu? Najpotrebnije nam sad, nemamo drva, nemamo šporet, na primjer vrata, prozori, to. Deca da se školuju. Treba nam to za decu, najbitnija su deca, pa onda smo mi. Koliko deca imate? Ja imam 4 devojčice i jednog sina. A najstarije je? Anabela, 7 godina. Jeste upisali? Ne, nisam. Koji razlog? Pa zato što nemam trenutno, nisam u mogućnosti. Pa rekli su mi da će da mi pomognu svi. A šta vam je najpotrebnije za deca? Pa u ovom momentu je najbitnije mi zbog deta, evo, za u školu da krene. I ovaj da bi izvadila, da je napravimo sistematski, da je kupu ranac, knjige i sve to ostalo što je najpotrebnije. Znači, udžbenici su i najpotrebnije da bi da, i zdravstvena knjižica. Da. I zdravstvena knjižica. Da. Najmlađe dete koliko godina ima? Ona ima 6 meseci. 6 meseci, šta je najpotrebnije? Pa njoj je potrebno pampers, vlažne maramice, to je najbitnije njoj. Stvari. Kreme to. Znači, u ovom momentu mi sad pozivamo sve ljude dobre volje, oni koji bi želeli da pomogu vašoj porodici. Možete mi reći? Pa ako mogu da mi pomognu, ako su mogućnosti, ja i zahvaljujem i sad što ste mi doneli. Mnogo se zahvaljujem, pa vola bi još neko ko može da mi pomogne. Porodici Ćavalić-Usković je za sada najpotrebnija pomoć u hrani za decu, pamperse za bebu i sredstva za higijenu, kao i knjige za sedmogodišnju Anabelu, koja od 1. septembra treba da krene u prvi razred.